Laž može da bude sredstvo za izlaz iz neke situacije. Privremeno. Istina uvek dođe na naplatu. Pozvali su nas Ilija i Olgica da bi jedno drugom dokazali istinu. Pa najteže mi je stvar kada mi je rekla da dete nije moje, znači kada sam me pitao pet puta za redom i posle toga sam čuo i od drugih istu tu priču. Volela bi da zaboravim ovo što se dešava i ovo što upravo čovek radi. Ovo nije imalo sam, nije bilo potrebe za ovim, ali dobro. Ali nema veze, neka treba da se vidi, što nema veze. Ovo će meni na neki način pomoći. Teško je nastaviti dalje u nepoverenju. Dokumentarno DNK. Dobroveče. Dobroveče. Niko od vas? Ajde, volite. Ja sam Nataša. Ili ja, drago mi je. E, drago mi je. Jel vam nije hladno? Pa, malo. Da, pa, ajde da uđemo. Nisam, ne morate uzvati, nemoj što vam uđete. Dobro, hvala. Dobroveče. Dobroveče. Ovo mi je majka. Ja sam Nataša. Milena. E, drago mi je, kako ste? Dobro. Malo pijete kaficu. Pa, mi tam vam... Skoli papir da popimo. Lepo. Sedite. Da, evo, mogu ja ovde, na primer. Može, gdje god hoćete. U ravnici hladno. Pa, pomalo. Vetar šiba. Nije baš tako, ali može da se podnese, što bi se reklo. A kako je ovako u srcima stanje? U srcu je toplo sad za sada. Dok smo mladi još, sad posle ćemo vidjeti. A priča zbog koje smo ovde? Pa, priča zbog... Tu je toplo ili hladno? Pa, moglo bi se reći da je toplo. Što se tiče mene, ali vidjet ćemo na kraju šta će da bude. Šta se dešava? Upoznao sam devojku pre 2,5 godine, s kojom sam ostvario sina, da bi se mi posle godine i po dana razišli i na kraju sam čuo da dete nije moje. To mi je ona ponovila, znači, pet puta za redom. Ja sam je onda rekao da nema potrebe više da me kontaktira, da me zove, međutim, prošlo nekih 5-6 meseci, ona me ponovo sad zvala da bih ja prihvatio dete, pošto ona nije naš državljanin, ona je bosanski državljanin, nema papire ovde naše. Ispalo je kao da hoće da je oduzmu dete. A gde, da krenemo od početka, gde ste se vi upoznali? Upoznali smo se u Kaću. I kako? Pošto sam ja u Kaću živeo, znači 10,5 godina, tamo sam odrastao inače, ali... Pa to bila neka ljubav na prvi pogled, kako se to dešava? Pa znate kako to je bilo, ja imam brak još jedan, znači imam 10 godina brak iza sebe, u kojem imam čerkicu, znači koja je na mom prezimenu, ona u Kaću živi, ona 10 godina, sam puni 26. marta. I tad smo se mi, ja, ta prva supruga razišli, međutim, to mi je bila kao ona, neka uteha, što bi se reklo, pošto sam ja jako volio tu prvu ženu, znači razišli smo se i onda sam ja bio sam. I onda uteha. Sam za utehu, eto, našao još gore utehu, što bi se reklo, znači naletio sam na nju, delovalo mi na prvi pogled stvarno da je okej osoba, sve na kraju, nisam pojma imao da je udata, znači ko što je bila, znači bila udata i u Bosni ima jedno dete, posle toga se udala za Beočinu, ima isto nekog, ima sina i ima ćerkicu s jednim iz Srbije čovjekom, znači dole, za koga je trenutno bila udata, kad smo se nas dvoje upoznali. Aha, vi ste bili njen ljubavnik. Ja sam bukvalno hteo da budem kao momak nje, znači u vezu smo, tako smo krenuli kao vezu, znači nisam uopšte znao, niti mi ona to rekla. Nego, eto šta je, tada je ona držala lokal, kad smo se mi upoznali i to je tako krenulo. Jedno piće, drugo, treće? Da, i onda kad je dođu utro na kafu, ništa, ja otišu na kafu, jednu, drugu, treću i mi se tu... Uvek po tri pića. Nije, po jedno piće sam popio, mislim, po jedno piće popio, tako kad odim, sve zavisi kako kad. Da bih, eto, na kraju jedno veće mi krenuli da je pratimo kući, a ta radnica što radila kod nje od njene sestre ćerka. I na kraju, susrećem se, dolazi čovjek, ja nemam pojma šta se dešava, i mene devojka uzme, povuče od nje i povuče mi sa strane i kaže mi, kaže, to je htjela da ti kaže, ali nije znala kako kaže. Šta da kaže? Pa da je udata, ali kao da neće više da živi sa njim. To naišao njen muž? Da. Naišao njen muž i ona me devojka uzela, povukla u stranu, a on nju uvotio pod ruku i otišli, nije dvoje se otišli. A vi ste već tad bili u nekoj vezi? Da, mi smo već bili u vezi nekih 2 nedelje možda. Sve kao pravi momak i devojka? Kao pravi momak i devojka, da. I ona ništa. Ja sam Kaću živeo tada i radio sam u autoservisu i znači non stop sam tamo odlazio posle
kod nje i tako sedimo, znači to fire room, tako protiv me kući i tako bukvalno, i ona kod mene dolazila i to je to bilo. I ne govori da je udata? Da, ništa mi nije rekla dok to tada nije se desilo. E, međutim, kad se to desilo, ja više nisam htio ovo što imam ništa s njome. Međutim, ajde dođi na kafu, ajde dođi, pa ajde ovo, ajde ono, i meni nekako, šta znam, bilo mi ono krivo, ja uzim, pristanem i odim na kafu i uzim, oprostim ja. I sad šta, ajde. I šta kaže, zašto mi nije rekla da imam pa, uvijek? Pa kao nije znala kako da mi kaže, vamo tamo. Ja sam se isto ono bio začudio, ja sam tebi rekao, znači ja sam bio iskren, ja sam imao prvo večer, znači kad smo se upoznali, stavio sam mi u auto, posle fajrunta otišao sam, provozali smo se, rekao sam, imam suprugu, rekao s kojom sam živio 10 godina, rekao imam i dete s njome, rekao, znači sve bukvalno sam istinu bio ispričao, da bih na kraju ja dobio ništa. Znači, ni odgovor nikakav, ni da je bila udavana, ni da ima decu, ni znači ništa. To tek posle sam saznao, već kad je zatrudnila. Tako da... Šta se dalje dešava? Kad ona ostaje u drugom stanju i kad... Šta? To se desilo posle nekih 3 nedelje, 4 poznanstva našeg. Znači da... Naše veze u stvari. Jer nismo ni mi znali otprilike da je ostalo uopšte trudna. Znači tek posle meseca i po dana, skoro 2 smo saznali da je trudna. I to je čak nosila blizance. Jedno je pobacila, znači, a jedno je to ostalo je živo. A blizance su inače bili, jer smo išli na ultrazvuk i sve. I ona kaže, to je vaše dete. To tada nije bila ta tenzija uopšte da nije bilo moje dete. Nego je tenzija tek posle nastala, kad smo mi otišli za Novi Sad, se pojavio njen prethodni momak, znači s kim je raskinula možda 5-10 dana pre mene, nešto ću poznati. Krenula je priča da je njegovo dete. Znači to su potvrdili još 3, 3, 4 u gradu, znači u Novom Sadu. Da je faktički dete kao njegov. E, međutim, ajde, ja nisam i dalje verovao, znači dalje sam se držao da je moje dete, čak sam hteo dete na svoje prezime da prijavim, ali nisam mogao, pošto ona bila u Bosni venčana i matičar u Novom Sadu nije hteo da pristane uopšte da na moje prezime prihvatim dete, kao zato što je to kao krivično delo, pošto ona nema naše papire ovdje. U jednom trenutku Ilija se video sa Olgicinim bivšim dečkom da bi saznao istinu, ali nije uspeo da dobije precizne odgovore. Čak ih je jednom prilikom zatekao zajedno, dok su mu žena i sin bili u bolnici. Čuo sam da on ide kod nje u posjetu, da bi na kraju stvarno napravio jedan put dogovor jedan i na licu mesta ga video. Ništa, to, po tom neče ništa se tu više ne dešavalo, posle toga smo se mi razišli i kad sam odlazio da vidim malog, viđao sam ga koliko puta tamo da nju čeka. Taj bivši momak? Da, da. A ne muž? Ne, ne muž. Muž, taj muž njen, što ima čerkicu sa njim, jedna čerkica je kod njega, tako da je to to što bi se reklo. Znači, on je uspeo da nju uzme malu, a sad dalje šta je, ne znam, ja nisam imao neki kontakt sa njim, pošto je on bio isto opasan, on počeo prijeti vamo, tamo, tako da. A što biste vi voleli, da to jeste ili nije vaše dete? Pa vidi da ovako, znači ja ne bežim od toga, ako je moje, moje, znači ja bi to voleo da znam, da utvrdim zbog toga, da mi ne može niko da kaže na ulici, e, nije tvoje dete, ako je moje, znači ja prihvatam da je moje. Mada ja kažem i sad da ja mislim, ne mogu kažem 100%, ali 99,9% mislim da je moje. Tako da... A ko je nas pozvao, ti ili ona? Ja sam vas pozvao iz jednog razloga, pošto je ona mene posle 6-7 mjeseci kontaktirala da ja prihvatim dete na svoje prezime, zbog toga što navodno je kao centar za socijalni rad hoće da oduzme dete, pošto nije kao dete od državljanin Srbije i ne može da ga prijavi nikako ovdje, a ovdje je rođen. I zbog toga sam ja htjela da vas kontaktiram, da vidim da li je moja, ako je moja, da mogu dete da prihvatim. Ali, još jednom je rekla, znači ako ja ne budem to hteo da uradim, ima kao ko hoće, kaže, na koga može da ga prijavi, kaže, ko hoće da prihvati dete. A ko je taj? E, to ne znam nija, to nisam nije uspio da saznam. Pa hoće ona nama to reći? E, pa ne znam, to, znači ja sam tako dobio odgovor, pošto ona je malo, ima malo nekih veza i vezica, tako da, ne znam. Pa ona je neka opasna žena? Pa. Sposobno je na sve što bi se reklo.
Da, spremna na sve. Baš tako. Znači, a jeste vi našli sad neku novu devojku? Pa ovako, ja imam jednu devojku, znači, zbog koje sam se bukvalno vratio u gradište, s kojim živim sada. A pa to vam je nova žena. Da, znači, zbog koje sam rekao, znači, da je volim, više ne znam koju, znači, stvarno je dobra devojka. Ne, zbog nje sam se i vratio u gradište, znači, ja sam bio u Novom Sadu sve do skoro. Da. Tako da... Jel viđate vi to dete? Pa, viđao sam, znači, odlazio sam, viđao sam ga sve do tog momenta kada mi je rekla da dete nije moje, znači, ja sam mi pitao 4 puta zaredom, sam sigurno u to, čak imam i svjedoka, znači, koji je čuo to, da je rekla ona da nije dete moje. Jesi sigurna? Kaže, jesam, 100%, rekao, kaže da. E, rekao, slušaj mi ovako, znači, u danas ne možeš da me zoveš, za tebe ne postojim. E, to je to, znači, posle toga više mi nije zvala, do tog momenta sada, kada je ispalo to, da prihvatim dete. Da. Šta majka vi kažete? Da, ona ga i... Šta da ja kažem? Ništa. Kakva je ta snajka? Koja? Pa ova. Logika je... Ne valja ništa. Ništa ne valja. A je to dete ste videli kako je? Ja sam se igrala, pa on je bio sa mnom tu celo vreme. 2 godine ja sam njega, tako reći, podigla. Samo ona je jako, jako nezgodna. Šta to svira? Moj telefon. A, pa ko vas zove? Ja znam, možda me brat zove, možda ne. Da. Javite se, kakva vam to muzikica svira? Da sam to. To je ne. Te zove kasnije. To je za njega bilo. Zrođasno zove Slavić Kačak. Da. Zato ja tako odbijem, kad nešto ima da je, onda ne dam mu da priča. A što mu sad ne date da priča? Pa ne dam, zato što ste vi tu. Sad je ovo najvažnije. Ovo je najvažnije sad. A da vas pitam nešto, ova nova snajka, je li ona okej? Okay? Ona je super, to dete, jeste mlada, sposobna i ona, što kaže, i za sve, tu dete ja znam jako puno. Jer ja sam više u gradištu nego što je on bio. On je od mene pobjegao. Što od vas? Jako maloletan je pobjegao od mene. Nisam ostavio me samu ovde. Pa što ste pobjegli od majke? Pa zato što ovde posao, kao što se tiče posla i života, ovde je jako težak život. Znači, ovde ako nemaš zemlju i svoje imanje, znači jako teško opstaneš. Da. E, tako, znači... Ali otišli ste i ostavili majku sama? Dobro, nisam nju ostavio, ja sam nju obilazio, znači dođe me nju obiđen, tako jedan nedeljno zove mi telefonom, znači nisam sad da sam je otišao, pa da sam je ostavio, da se više nikad nisam vratio. I ona tako kaže, ali kajem, znači jako težak ovde život. Kao što ste možda mogli da ustanovite sami kad ste ulazili u selo, kako je selo, znači... Drugim rečima, ako nisi sposobni, ako ne znaš da se snađeš, jako teško možeš ovde opstati. A inače sam u Kalaću odrastao, znači tamo sam rođen, tamo sam detinjstva svog bio i tamo sam poznavao sve ljude i zbog toga ja sam napunio sam godina. I tamo ste i otišli u kafić? Da, ja sam i otišao u Kalać tamo. Jedno piće, drugo piće i... Pa ne, nije to, nije zbog pića, kaže malo. Majka, šta vi kažete, čije je to dete? Je li to vaš unuk? Pa, da šta, ja jesam njega čuvala, ali imala sam neki osjećaj, kao da nije moje. Ali opet, dete nije krivo što se rodilo. Pa naravno. Da ja dok bude, on mora doći ovdje, ja ću sa njim da ratujem, ja volim decu, jako. Vi ćete da brinete ja i da pomažete. Kad sam jedno mogla da odranim sama. Da, ja sam odrasla isto bez oca, znači ja sam u njenom prezimenu, tako da... Me to je isto malo zabolelo, znači, kad me je nazvala, kad mi je rekla da prihvatim dete, ja kažem, koliko ponavljam, ja sam. A imam eno još jedno tamo, ona je sa ocom. Tako da, ni moj brat nije uspeo, drugi. Da. Pa dobro, to možda bolje nekad i da se ne bude u braku, nego da se bude u nekom lošem braku. Pa, ne šta, nije bio meni loše, nego eto, njegova mama nije volala mene što sam ja Srpkinja, a ona je Slovakinja, šta da radi. Ima takih stvari puno. Ima, to jeste. To sam čula da ima.
Na putu do Olgice, dokumentarno DNK. Uvek mi je interesantno ovako da idem po uputstvu. E sad, 26-a ovde i ja mislim da ovde. B. Dobroveče. Ajde, izvolite. Ali jako vas? Što moj sin se dere, čuje da će mu dođe neka teta, pa jedno čeka. A, čao, dobroveče. Čao. Zdravo. E, hvala. Evo, ja držim zavisu. Kako ste? Ej, čao. Čao. Čao, šta radiš? Vidi ovo što su entri. Kaže čao. Olgice, rekli ste mi da imate tremu. Malo. Nisam očekivala ovo, ali okej. Okay. Šta ste očekivali? Pa, kamere sigurno ne. Mislim, tako nešto od tog tate koji se sad na ovaj način predstavlja tata, ali okej, okay, preživat ćemo. Pa on jeste tata. Pa ja, ono da jeste tata, ali hoću na ovaj način da dokažem. Ja mogu i to. Jeste tata, eto, tako da se izjasni javno, ali da pomogne nešto deteta, tu se ne pokazuje kao tata. Kako se tu pokazuje? Pa nikako. Pa ne znam, gledajte na slici, kada vidite. Sramota, tužno, žalost. A kako je ta vaša veza, brak, šta je to bilo? Pa nikako, živjeli smo 3 godine zajedno, razišli se. Kad sam god potražila pomoć, bilo kakvu, dve pelene, nisam dobila i taj. A kako ste se upoznali, gde ste se upoznali? Upoznali smo se u mestu gde sam ja tad držala kafanu, on je počeo dolaziti u tu kafanu. Počeli smo se živimo zajedno, desilo, sastala sam trudna, rodila. A on mi je ispričao da ste tada vi imali muža i... Ja živjeli laž, nisam. Onda. Nego kako je bilo, šta je istina? Pa nije istina, počeli smo da živimo zajedno on i ja, posle 4 mjeseca saznala sam se trudnicu. Tamo sam čak sam predlagala da sklonim dete, jer tad ja nisam bila spremna na bebu, ne, on mi je dozvolio i tato, hvala Bogu, pa nisam, sreća sam. A što ste se razišli? Zato što me fizički maltretirao, tu kao ubijao, to policija na srpsko celo zna, varao, manje više bitno, to nije bilo toliko ni bitno, taj, ali mi je tukao. Čak i nos ponovno, čist dokaz. Pa prijavili ste ga policiji? Više puta. To je to. A što ste onda bili sa njim? Pa bila sam, zato što sam ga volela. Da ga nisam volela, ne bi sigurno. A zašto on sumnja da je to njegovo dete? Ne znam, zaista ne znam. Evo, dokazat ćemo. Je li imao on, da li čuo neke priče, nema, nešto? Nije mogo da čuje ništa. Imao još jedno dete, treće moj, kako znam, na putu. Stvari, taj čovjek mene lično ne zanima još u životu. Ne vodi brigu ni u tom prethodnom, ni od ovom. Žao mi je te devojke treće. Verovatno i u njenom neće voditi računa. Ne znam, stvari, ne zanima me. Tu smo da dokažemo, teta. Ja sam spremna, želim, hoću. Odzvala sam se, prihvatila jer hoću da imam malo sumnje, naravno ne bi prihvatila. Tako da, to je to. On je u jednom trenutku meni rekao da ste mu vi kazali da to nije njegovo dete. Ne, nisam rekla da nije njegovo dete. Rekla sam mu, svećam se odlično, to je bio naš posljednji razgovor, raspravka, jer ja plaćam ženu što mi čuva dete. Radim za 800 dinara dnevno, živim kao podstanar ovde, sve sama. Znači, nije malo lako. I onda sam u jednom momentu eksplodirala, pozvala ga, će biti nešto od tebe, on je rekao, nema. Ja sam mu rekla, važi, nisam takav čovjek, ti kažem da nećeš nikad prići detetu, a kad nakon 18 godina, ako bude htjela te potraži, ok, do tada nemoj da pitaš za njega. I to je to. A nisu to bila reči, ni nikog da te laže. Da, čak mislim da mi je rekao da ste rekli, ako on neće da prizna to dete, da ima ko hoće. Znaš. Mislim, stvarno, to su već besmislene priče, zaista. Ne bi o tome, mislim, ništa od toga nije istinu, tako da. A da li je istina ta priča da imate problem sa prijavljivanjem deteta zato što vi nemate? Naravno, to je istina ta priča, zato što ja nemam ovdje papire, državljanstvo on ima, ali šta ja imam od toga kada čovjek ne znači mi ništa. Ne igra mi nikakvu ulogu, ne meni, nego njemu. Naravno, imam problem dečiji papiri i ja nemam papire deteta. Pa hoćete sad to uz pomoć ovog brisa? Naravno, to ćemo ići u korist, sad su mi prihvatili, jer ja nemam pare iz DNK, nema ih ni on. Hvala Bogu, ja sam srećna zbog ovog, iskreno. Da, nadam se da ću imati neke koriste od ovog, pa na osnovu toga da završim nešto deteta, što se tiče papira, što se tiče lično njega, nemam što da pričam.
Znači, ta treba ljubav... da žali, treba da žali te predivne, zaista, 3 godine, što nije pravila s njim. Mislim, ako imala normalno, tog treba da žali, meni, meni lično ne treba što će njega, on je... Može i dalje stoji, može, ako želi da vidi dete, da ga obiđe, znači to detetu, verovatno, uvek, ali da... Mene obrazi lično, kod mene u kući neće sigurno. Ja nije mi treba, nije mi bio to kad je bio najpotrebniji, stvarno. Bilo je vremena, imam, kad nisam mala za lepetom, da mi iskreno, ali sam se snalazila kako sam znala, tako da žao mi preko toga ne mogu da pređem. Da. A priča da je to možda dete vašeg bivšeg momka? On možda priča što hoće, vi ste tu, ja sam tu, on je tamo, pa ćemo dokazati. Ne, kao jednom ste se svi sreli, svo četvoro i taj vaš bivši momak i njegova sadašnja devojka u nekom kafiću, negde ste sedeli, pa... Ja za to priču ne znam. Pa tako da vam ne mogu odgovoriti, ja stvarno ne znam za to priču. Da, da. To nije istina, istina. Ne znam za priču. Ni za mog bivšeg momka, ni za njegovu devojku, da to je već neka vizija u njegovoj glavi, verovatno. Da, i da je taj vaš bivši momak isto kazao da je to možda njegovo dete. Ne, čista laž. Taj ne postoji. Bar koliko ja znam, verovatno bi ja znam. Ispričao mi je da neki momak koji je dolazio u posetu kada je dečak bio u bolnici... Dolazili su mi mnogobrojni prijatelji dok on nije. Tako da ako mi god bio prijatelj, po njegovoj priči bio mi momak. Tako da ne bi da se branim, ne želim, nemam nameru, imam samo čist obraz tiče njega. On. Ljudi koji budu gledali ovo znaju ko sam ja, znaju ko je, koji nas poznaju. Ja ne bi da bilo po njemu kakav god da je otac imam. Mama! Toliko tamo. Da. Kaži, ljubavi. Nataši je cela situacija bila malo neobična, pošto je slušala dve potpuno različite priče. A kakva je njegova majka? Nju smo upoznali. Malo smo s njom. Malo ste vidjeli. Ništa nema lično protiv žene. Da. U kakvim ste odnosima bili sa njom? Okej. Okay. Poštovala sam. Nije kao njegovu majku. Šta više. A tamo ne bi. O te žene ne bi priča puno. Ako ste već bili, onda ste vidjeli. Da, rekao nam je da imate, nisam dobro shvatila, jedan ili dva braka pre njega. Naravno. A ko vam brine o toj deci iz tih brakova? Stari sin je sa mnom, sad trenutno nije, sutra mu baš spremamo rođendan, zato sam vam i rekla, nisam bila kući. Dve ćerke nisu sa mnom, ni dvojica su sa mnom. Da. Sa svima u stvari imam neki ok, odnosno sa njim nikako. I ne želim, zaista stvarno želim čovjeka da vidim na oči. Ja lično. Zbog nekih stvari koje ne bi pred kamerama znam. Dobro, da, to je vaša lična stvar. Mislim, dosta toga sam i rekla. Nadam se da... Možda nešto i nisam trebala, ali trenutak je vesel meni, tako da... Okay. Dođi, mili, da ti ovde nešto samo ja. Za samo nekoliko sati Nataša će moći da nastavi tamo gde je stala. Ovoga puta sa Ilijom i Olgicom zajedno. Ja nisam bio nikad ovam. Stvarno? Ne. Sad prvi put? Prvi put, pošto ona nije živjela ovde, živjela kada se zove mamu, dok nisi ne bilo mjesto. Aha. Kad sam ja dođe... Ili sam u tom putu, kada ste mi došli sam dole, skoro znišao. Na drugu stranu? Ne, mislim, ja ti jedno smo zbog nje i tuču, i tuču. I tuču? O, da. Bio sam. Ja. Ova, da. E, ovde? Ajde, hoću ja prva. A, gura se. Dobar dan. Dobar dan. Gde ste? Tu smo. Ćao. Kako ste? Još što ste lepi. Da, hvala. Skockali ste. Pa idemo malo. Stvarno? E, posrećan rođendan. Da vam se ispune sve želje. Hvala. Da vam sve bude kako vi hoćete. Hoćemo ovde. Dobro večer. Hoćete se vi postaviti? Šta će biti? Možemo ovde. Ajde, hoćete i vi ovde, ajde vi ovde, sedite, a ja ću, ja mogu na ovu malu stoličicu. Ne, pa sedite, pa lepo, kako ćete. Evo, ja ću da uzmem ovu malu kancelarijsku, kao da sam mala devojčica u maloj kancelariji. Koliko se dugo niste videli? Nemam pojma, iskreno. Ima 9 meseci prilike, verovatno, tako nešto, ne znam, možda i godinu dana. Pa kako ste... Mislim, tako, tako. Tako je prilike nešto. Kako se osjećate sad kad sedite jednom pored drugog? Pa drago mi je, što da ne. Nešto ste mi čutljivi oboje. Pa ja ne znam što da pričam, vidim da pevam. Mislim, meni je rođen na ljudi. Šalim se. Pa nemam pojma, mana što da mi pitali, mana što da mi kažem. Da, šta ste poželeli ovako za rođen? Ja? Da. Nemam pojma, nisam ništa. To ćete tek kad budete dovoljni svećice? Neću uvijek svećice, nema svećice. Matura sam za to. Eto, ja mislim, jednu prilikom da sam joj na neki način opet neku čestitku za rođendan, ono, mada sam, da budem iskren, zaboravio da je rođendan.
ali eto. Pa kako to bivša žena zaboravi se da je rođena? Zato što ima mnogih problema ostalih, tako da ni ne znam. Hoćete ju sad čestitati? Pa. Ovako javno, da čujemo šta biste poželjeli. Pa ništa, samo lijepo želim, ima sreće i zdravlje i svega ostalo, znači... Hvala. I ljubav i nek ima i to je to s moje strane što se tiče. Jel imate možda jedno drugo nešto da kažete? Što niste do sad imali priliku, pa evo baš sad. Ja nemam jedino što mogu da kažem, mi stvarno žao što je došlo do ovoga. Da izgubimo kontakt, da se ponašamo tako kako se ponašamo i to je to. Žao mi kažem, mene zaista nije sramota da kažem. Rekla sam prošli put, bar mislim, ne znam tačno šta sam pričala. Ali to je zaista bio čovjek kojeg sam ja volela više od sebe. To mene zaista nije sramota, da tako kažem, drago mi je što je na neki način što je došlo do ovoga. A kako se ta tako velika ljubav ugasila? Pa to gasila se, sve mu dođe kraj, pa i to je velika ljubav. Bila je s moje strane ljubav, sa druge strane, verovatno ne. Mislim, ne verovatno, nego sigurno. Šta je bilo s vašim stranom? Bolje da ne započinjem to, nego bilo, sam se htjela to da izjavim. Znači, mene zaista nije sramota, mog osjećanja i ono što je zaista, zapravo tako. I želela sam to da kažem, ne, njemu, to sam me pričala njemu, da ne bude da kažem njemu, da govorim ja. Mislim, to je bilo tako. A šta je bilo s vaše strane? Šta je bilo? Bilo je isto, da sam ja živio sa njom, bilo je ljubavin, samo što... Sam ja dobio tu što ona govori da je mala ljubav prema meni, znači dobio sam je na neki drugi način. Kako? Ja sam mi dokazao ljubav, sad ću ja da kažem nešto javno, znači dokazao sam da mi bilo stalo do nje, znači da sam otišao, da sam se sa njenim prijateljima čak i potukao zbog nje, dobio batina. I onda sam vidio da to ne vodi nikome, nigde i okrenuo sam se i puštio sam neki živi svojim životom i to je to. Pa bilo to tako? Da ga neko od mojih prijatelja tukao, to nije bilo tako, to je njegova prazna priča, a da je htio da se pomirimo, jesu, ali ja to nisam želela, meni je bilo dosta batina i svega ostalo. Tako da... A kakva je batina? Batina. Pa ste ga prijavili? Jesu. Kako sam ga prijavila, tako sam povukla. Što? Pa, jasno. Ja mislim da svako nasilje mora da se prijavi policiji. Da, je, zato što jako... Samo sam me povukla baš iz tog razloga o čemu sam malo prije rekla. Nisam ja zla pametila. Sve je to prošlo, mi smo živi zdravi dalje, idemo živimo život svako svoj, to je to. Je li istino to što priča vaša bivša supruga? Pa jeste, desilo se to jednom, ali... Jednom? Dva put, eto da se dva kaže. Dva put? Pa dobro, sam možete ti kažeti da... Možemo mi da prekinemo to da ja ne bi išla dalje, onda to neće valjati. Ja ne želim ni da se zamerimo, da se svađamo. Nije bitno. Da mi završimo zbog čega ste vi zapravo ovdje. Pa šta je bilo, bilo je, šta? Dobro, sad ovo... Jel, dugačka je priča, naravno, možda se duži. Sad ja govorim zbog čega, što, zašto, ona kontrira i tako je... Mislim da ne postoji nikakvo opravdanje, ni za kakvo nasilje, da jednostavno opravdanje ne postoji. Tako da ne bih sad izlušala vaše razloge. Samo se ja slažem, potpuno. Sad ovo zbog čega smo mi došli, to su ovi rezultati. Evo, hoće tri. Ili on je tražio? On je tražio. Dobro, kako vi hoćete, ja sam ponudila jednom i drugom. Samo ću vas zamoliti naglas na drugoj strani, piše Miša. To je ono osnovno dobijenih rezultata iz dostavljenih uzroka. Zaključuje se da je osoba čiji je uzrok obeležen sa Ilija Ostojić nije biološki otac osobe čiji je uzrok obeležen sa... Toliko od mene. Eto. Češ da pročitaš? Neću. Znači, zvala si me, teo sam dinke da prijavim na svoje prezime, kao i kad se rodio, kao kad smo otišli kod matičara, kad me matičar malo nije izbacio napolje, koliko sam bio besan i koliko sam bio nervozan, ali ni najmanje se nisam nadao. Mislim da ne može da bude greška. Ja mogu da pitam... Ja želim da
laboratorije, ali ovi rezultati su, da kažem, nepogrešivi. Mislim, tamo radi tim stručnjaka koji jednostavno toliko dobro znaju i rade svoj posao da ne postoji mogućnost da dođe do greške. Ja sam pred vama uzela bris. Tri lekara. Mislim, mogu da pitam ako ste vi toliko sigurni da. U to. Da. Da mislite da ne postoji nikakva mogućnost? Ne, mislim. Da je neko drugi? Sigurno sam, pa da, naravno. Zato i kažem, može da se preveri. A u slučaju, šta će se desiti u slučaju da mi ponovo uzmemo bris pa i njemu ide čaku i ponovo budu isti rezultati? Ja bih ipak se to preveri. Ne, nego vas pitam šta će onda biti? Ako se ispostavi da su ovo... Neću verovatno tražiti ponovo, ali je... A mogu li ja nešto samo odmah? Po meni je nemoguće. Po meni je nemoguće. Da. To bih ja žela, ako ikako moguće. Da se uzme od deteta bris i da se uzme još, lupam, da li od jedne ili od druge osobe bris, znači se proveri. Na koga sam ja sumljao? To bih znate ja kako, mi smo voleo da znam zbog sebe. Emisija u kojoj nikog mi ne prisiljavamo da nešto radi što neće i ovde se ljudi dobrovoljno prijavljuju. Ne mogu ja da vam odgovorim na to pitanje kad ja ne znam da li te druge dve osobe pristaju na to i majka koja ima starateljstvo nad detetom, da li ona pristaje na to. Znači, prvo bi morali svi oni da se slože, pa tek onda da se ispuni vaša želja. Ma ne, ja se slažem, svačim, samo ovo bi da proverim zaista. Ja to moram da vidim sa produkcijom, to stvarno ne zavisi od mene. Jedino što mogu da vam kažem da se do sad nije desilo da u laboratoriji pogreše. Mislim, nije to da ja ne verujem, da ja sumnjam u nešto, ali ne bilo. Ja da kraj pameti mi je bilo, ja sam mislila da će biti pozitivan, uopšte nisam sumnjala da će biti negativan. Tokom snimanja, vi ćete to videti, on je sve vreme tvrdio da to jeste njegov sin. I bio je i on ubeđen u to u što ste vi ubeđeni. Da, ali evo ja sam baš čitam ovdje ko je nam pregledao ovo, znači ne vjerujem da mi postoji greška nikakva, ali nije problem, znači pristao bih i ja, nije nikakva. Ne znam što sam ja rekao, znači ja sam odrastao bez oca, mene je bolelo što ja nisam njega dolazi da vidim i sve, ja i sad kažem nisam neki bogataš ili ono da se ja mogu sa nešto da mu pružim. Koliko sam mogao, toliko sam pružao, ali znači ovo mi sad stvarno, čak i majke sam rekao, kažem, znaš šta misliš ako misli da je moje dete? Čak i komšije su svi govorili, kažem, ma nema šanse. I ujak isto danas, kad sam se čuo s njima isto, kaže, nema šanse, kaže, isti je kao ti. Kada razmislite, da li možete da dođete bar do neke pretpostavke, ko bi to možda mogao da bude? Ne, ne mogu, zato što sam mislim, evo, suprotno se uspostavilo, ali ja sam sigurna, kao što sam ulipo, vjerovatno video, vidit će da... Da li vam neko pada na pamet, jer dete može da se rodi mjesec dana ranije, mjesec dana kasnije, da sve bude u redu? Niko vam ne pada na pamet? Meni padaju dve osobe. Ajde. Možda kažeš koja? Pa mogu da kažem tvoj bivši muž Zoran. I mogu da kažem drugi momak Saša. Znači, kao što si pričala za njega da je njegov sin. Pa ko je pričao, znaš ti vrlo dobro ko je pričao, jer sam... Nisim, ja rekao da si ti pričala, jesi ti... Sećaš da sam ja bio ja, ti, Dijana i Saša, naš četvro, kad je ispalo ono kad si imao da raspravi tu priču. Ma da ja sam to i prvi put izjavio njima isto, da ja nisam verovao u tu priču. Evo, da, do zadnjeg momenta... Ali ja sa Sašom u tom periodu sam ne znam. Nikakvu znači, kontakte, dobro, okej. Okay. Neću da se nastavim, neću da se prepirim. Nisam se nadao ovo, nego da budem iskreno opet govorim. A jeste imali kontakte sa bivšim mužem u tom periodu? Kad sam sa njim, nisam. Pre toga dok se nismo izašli, da. Malo razmisli bolje. Ja bih rekao da jesi. Šta? Pa, ti malo... Kad sam počela živim s tobom, imala sam kontakt. Ne, pa nisi ti zatrudnila sa mnom kad si počela da živiš, ti si zatrudnila kad smo neti bili u vezi. Koliko se ja osjećam. Koliko se ja osjećam, živjeli smo zajedno. Nismo još. Ali dobro, jesi rekao, na koga sumniš, na Sašu, na Zorana, jel? Da, ni dvojicu, znači, za trećeg ne znam, ne mogu da kažem četvrtog, ali nije dvojica su mi... Ono sad bilo daleko da nešto ja ukrivim ljudi ili nešto, znači ja samo kažem moje sumnje, znači, ali... Da li bi dotični Saša i Zoran možda pristali da daju bris? To bi trebalo njih kontaktirati, zaista ja ne bi... Sa Sašom nemam nikakav kontakt, sa Zoranom naravno mogu da popričam se o tom. Da. Pa vi popričajte,
razmislite, pokušajte da složite kockice. Možda je ovo veliki šok za vas. Verovatno i jeste. I onda ćemo se čuti i sve dogovoriti za dalje. Može tako? Dobro. Ja vas sada napuštam. Nisam vam baš ulepšala rođendan, zbog toga mi je malo i krivo. Ali šta ćete, nije do mene. Puštam vas da se vratite prijateljima. Hvala. Doviđenja. Doviđenja, ako hoćete mi malo ostavite. Najbolje. Popričajte prijatno, sve najbolje. Doviđenja. Mijanik ide nazad na proslavu i to je to. Nije ovo baš lepa rođendanska čestitka. Ali mi donesemo ono što nam daju i ono kako jeste. Ispalo je kao da hoće da oduzmu dete. A gde, da krenemo od početka, gde ste se vi upoznali? Upoznali smo se u Kaću. I kako? Sam ja u Kaću živeo, znači, 10.5 godina, tamo sam odrastao inače, ali... Pa to bila neka ljubav na prvi pogled, kako se pa, to znači dešava? Pa znate kako to je bilo, ja imam brak još jedan, znači imam 10 godina brak iza sebe, u kojem imam čerkicu, znači koja je na mom prezimenu, ona u Kaću živi, ona 10 godina, sam puni 26. marta. I tad smo se mi, ja, ta prva supruga razišli, međutim, to mi je bila kao ona neka uteha što bi se reklo, pošto sam ja jako volio tu prvu ženu, znači razišli smo se i onda sam ja bio sam. I onda uteha. Za utehu, eto, našao, još gore utehu, što bi se reklo, znači, naletio sam na nju, delovalo mi na prvi pogled, stvarno da je okej osoba, sve na kraju, nisam pojma imao da je udata, znači, ko što je bila, znači, bila udata i u Bosni ima jedno dete, posle toga se udala za Beočinu, ima isto nekog, ima sina i ima čerkicu s jednim iz Srbije čovjek, znači, dole, za koga je trenutno bila udata, kad smo se nas dvoje upoznali. Aha, vi ste bili njen ljubavnik. Ja sam bukvalno hteo da budem kao momak nje, znači u vezu smo, tako smo krenuli kao vezu, znači nisam uopšte znao, niti mi ona to rekla. Ne gledajte šta je, tada je ona držala lokal, kad smo se mi upoznali. Aha. I to je tako krenulo. Jedno piće, drugo, treće? Da, i onda kad je dođu utro na kafu, ništa, ja otišu na kafu, jednu, drugu, treću i mi se tu... Uvijek po tri pića. Nije, po jedno piće smo popili, mislim, po jedno piće popio, tako kad odimo, sve zavisi kako kad. Da bih, eto, na kraju jedno veće mi krenuli da je pratimo kući, ja ta radnica što radila kod nje od njene sestre ćerka. I na kraju, susrećem se, dolazi čovjek, ja nemam pojma šta se dešava, i mene devojka uzme, povuče od nje i povuče mi sa strane i kaže mi, kaže, to je htjela da ti kaže, ali nije znala kako kaže. Šta da kaže? Pa da je udata, ali kao da neće više da živi sa njim. To naišao njen muž? Da. Naišao njen muž i ona me devojka uzela, povukla u stranu, a on nju uvotio pod ruku i otišli, nije dvoje se otišli. A vi ste već tad bili u nekoj vezi? Da, mi smo već bili u vezi nekih 2 nedelje možda. Sve kao pravi momak i devojka? Kao pravi momak i devojka, da. I ona ništa. Zadebili, ja sam... Laž može da bude sredstvo za izlaz iz neke situacije. Privremeno. Istina uvek dođe na naplatu. Pozvali su nas Ilija i Olgica da bi jedno drugom dokazali istinu. Pa najteža mi je stvar kada mi je rekla da dete nije moje, znači kada sam je pitao 5 puta za redom i posle toga sam čuo i od drugih istu tu priču. Volela bi da zaboravim ovo što se dešava i ovo što upravo čovjek radi. Ovo nije bilo potrebe za ovim, ali dobro. Ali nema veze, neka treba da se vidi, što ima veze. Ovo će meni na neki način pomoći. Teško je nastaviti dalje u nepoverenju. Dokumentarno DNK. Dobroveče. Dobroveče. Niko od vas? Ajde, volite. Ja sam Nataša. Ili ja, drago mi je. E, drago mi je. Jel vam nije hladno? Pa, malo. Da, pa, ajde da uđemo. Vi se ne morate uzvati, nemo što vam uđete. Dobro, hvala. Dobroveče. Dobroveče. Ovo mi je majka. Ja sam Nataša. Milena. E, drago mi je, kako ste? Dobro. Malo pijete kaficu. Pa, mi tamo... Skoli glavu da popimo. Lepo. Da, evo, mogu ja ovde, na primer. Može, gdje god hoćete. U ravnici hladno. Pa, pomalo. Vetar šiba. Nije baš tako, ali može da se podnese, što bi se reklo. A kako je ovako u srcima stanje? U srcu je toplo sad za sad, dok smo mladi još za sad, posle ćemo vidjeti. A priča zbog koje smo ovde? Pa, priča zbog... Tu je toplo ili hladno? Pa,
Moglo bi se reći da je toplo. Što se tiče mene, ali vidjet ćemo na kraju šta će da bude. Šta se dešava? Upoznao sam devojku pre 2,5 godine, s kojom sam ostvario sina, da bi se mi posle godine i po dana razišli i na kraju sam čuo da dete nije moje. To mi je ona ponovila, znači, 5 puta za redom. Ja sam je onda rekao da nema potrebe više da me kontaktira, da me zove. Međutim, prošlo nekih 5-6 meseci, ona me ponovo sad zvala da bih ja prihvatio dete, pošto ona nije naš državljanin, ona je bosanski državljanin, nema papire ovde naše. Pa pristane uopšte da na moj prezime prihvatim dete, kao zato što je to kao krivično delo, pošto ona nema naše papire ovde. U jednom trenutku Ilija se video sa Olgicinim bivšim dečkom da bi saznao istinu, ali nije uspeo da dobije precizne odgovore. Čak ih je jednom prilikom zatekao zajedno, dok su mu žena i sin bili u bolnici. Čuo sam da on ide kod nje u posjetu, da bi na kraju stvarno napravio jedan put dogovor jedan i na licu mesta ga video. Ništa, potom znači ništa se tu više nije dešavalo, posle toga smo se mi razišli i kad sam odlazio da vidim malog, viđao sam ga koliko puta tamo da nju čeka. Taj bivši momak? Da, da, da. A ne muž? Ne, ne muž. Muž, taj muž njen, što ima čerkicu sa njim, jedna čerkica je kod njega, tako da je to to što bi se reklo. Znači on je uspeo da nju uzme malu, a sad dalje šta je, ne znam ja. Nisam imao neki ni kontakt sa njim, pošto je on bio isto opasan, on počeo preti vamo, tamo, tako da. A što biste vi voleli, da to jeste ili nije vaše dete? Pa vidi da ovako, drugom kranom, znači ja ne bežim od toga, ako je moje, moje, znači ja bi to voleo da znam, da utvrdim zbog toga, da mi ne može niko da kaže na ulici, e, nije tvoje dete, ako je moje, znači ja prihvatam da je moje. Mada ja kažem i sad da ja mislim, ne mogu kažem 100%, ali 99,9% mislim da je moje. Tako da... A ko je nas pozvao, ti ili ona? Ja sam vas pozvao iz jednog razloga, pošto je ona mene posle 6-7 meseci kontaktirala da ja prihvatim dete na svoje prezime, zbog toga što navodno je kao centar za socijalni rad hoće da oduzme dete, pošto nije kao dete od državljanin Srbije i ne može da ga prijavi nikako ovde, a ovde je rođen. I zbog toga sam ja htela da vas kontaktiram, da vidim da li je moja, ako je moja, da mogu dete da prihvatim. Ali, još jednom je rekla, znači ako ja ne budem to hteo da uradim, ima kao ko hoće, kaže, na koga može da ga prijavi, kaže, ko hoće da prihvati dete. A ko je taj neko? E, to ne znam nija, to nisam nije uspio da saznam. Pa hoće ona nama to reći? E, pa ne znam, to, znači ja sam tako dobio odgovor, pošto ona je malo, ima malo nekih veza i vezica, tako da, ne znam. Pa ona neka opasna žena? Pa, sposobna je na sve, što bi se reklo. Da, spremna na sve. Baš tako. Znači, a jeste vi našli sad neku novu devojku? Pa ovako, ja imam jednu devojku, znači, zbog koje sam se bukvalno vratio do gradište, s kojim živim sada. A pa to vam je nova žena. Da, znači, za koju sam rekao, znači, da je volim, više ne znam koju, znači, stvarno je dobra devojka. Ne, zbog nje sam se i vratio do gradište, znači, ja sam bio u Novom Sadu sve do skoro. Da. Tako da, jel viđate vi to dete? Pa, viđao sam, znači odlazio sam, viđao sam ga sve do tog momenta kada mi je rekla da dete nije moje, znači ja sam mi pitao 4 puta zaredom, sam sigurno u to, čak imam i svjedoka, znači koji je čuo to, da je rekla ona da nije dete moje. Jesi sigurna? Kaže, jesam, 100%, rekao, kaže da. E, rekao, slušaj mi ovako, znači u danas nemoj više da me zoveš, za tebe ne postojim. E, to je to, znači. Posle toga više mi nije zvala, do tog momenta sada, kada je ispalo to, da prihvatim dete. Da. Šta majka vi kažete? Šta ona ga iži? Šta da ja kažem? Ništa. Kakva je ta snajka? Koja? Pa ova. Ovdje je... Ne valja ništa. Ništa ne valja. A je to dete ste videli kako je? Ja sam se igrala, pa on je bio sa mnom tu celo vreme. 2 godine ja sam njega, tako reći, podigla. Samo ona je jako, jako nezgodna. Šta
to svira? Moj telefon. A, pa ko vas zove? Ja znam, možda me brat zove, možda ne. Da. Javite se, kakva vam to muzikica svira? Da sam to. To je ne. Te zove kasnije. To je za njega bilo. Zvaviskača. Da. Zato ja tako odbijem kad nešto ima da je, onda ne dam mu da priča. A što mu sad ne date da priča? Pa ne dam, zato što ste vi. Kad ću živjela tada, radio sam u autoservisu i znači non stop sam tamo odlazio posladom kod nje i tako sedim znači to fire room, tako protiv me kući i tako bukvalno i ona kod mene dolazila i to je to bilo. I ne govori da je udata? Da, ništa mi nije rekla dok to tada nije se desilo. Jer međutim kad se to desilo, ja više nisam htio ovo što da imam ništa s njome. Međutim, ajde dođi na kafu, ajde dođi, pa ajde ovo, ajde ono i meni nekako, šta znam, bilo mi ono krivo, ja uzim, pristanem, jadim na kafu i uzim, oprostim. I sad šta, ajde. I šta kaže, zašto mi nije rekla da imam pa uđe? Kao nije znala kako da mi kaže, vamo tamo. Ja sam se isto ono bio začudio, ja sam tebi rekao, znači ja sam bio iskren, ja sam imao prvo večer, znači kad smo se upoznali, stavio sam mi u auto, posle fajrunta otišao sam, provozali smo se, rekao sam, imam suprugu, rekao s kojom sam živio 10 godina, rekao imam i dete s njome, rekao, znači sve bukvalno sam istinu bio ispričao, da bih na kraju ja dobio ništa. Znači, ni odgovor nikakav, ni da je bila udavana, ni da imao decu, znači ništa. To tek posle sam saznao, već kad je zatrudnila. Tako da... Šta se dalje dešava? Kad ona ostaje u drugom stanju i kad... Šta? To se desilo posle nekih 3-4 poznanstva našeg. Znači da... Naše veze u stvari. Ili nismo ni mi znali otprilike da je ostalo uopšte trudno. Znači tek posle meseca i po dana, skoro dva smo saznali da je trudna. I to je čak nosila blizance. Jedno je pobacila, znači, a jedno je to ostalo je živo. A blizance su inače bili, ili smo išli na ultrazvuk i sve. I ona kaže, to je vaše dete. To tada nije bila ta tenzija uopšte da nije bilo moje dete. Nego je tenzija tek posle nastala, kad smo mi otišli za Novi Sad, se pojavio njen prethodni momak, znači s kim je raskinula možda 5-10 dana pre mene, nešto ću poznati. Krenula je priča da je njegovo dete. Znači to su potvrdili još 3, 3, 4 u gradu, znači u Novom Sadu. Da je faktički dete kao njegov. Međutim, ajde, ja nisam i dalje verovao, znači dalje sam se držao da je moje dete, čak sam teo dete na svoje prezime da prijavim, ali nisam mogao, pošto ona bila u Bosni venčana i matičar u Novom Sadu nije htio.